svoj deci želim da bude srećna ova nedelja, dečija nedelja, kao i sve nedelje ispred njih u ovoj školskoj godini. Sveti Sava tradicionalno obeležava dečju nedelju tako što jedan dan u toj nedelji treći razred pripremi priredbu za ostale drugare, prvake pre svega, ali smo pozvali i drugi četvrti razred, treći razred decu koji ne učestvuju u priredbi, kao i naše predškolce, da eto svima bude zabavno i veselo. Priredba je pod nazivom Ja sam dete, imam plan, ljubav i tolerancija za svaki dan. Pošto je taj eto, slogan Dečje nedelje toliko lep, mi smo hteli da ga upotrebimo i kao naziv ove priredbe koju će deca danas gledati. I koja je poruka ove priredbe, šta je ono što će deca negde moći da zaključe na osnovu onoga što vide? Deca će danas čuti mnogo lepih reči, mnogo lepih poruka, stihova o toleranciji, o empatiji, o podršci jedni drugima, o ljubavi koja treba da vlada između njih, razumevanje, da se vole, pomažu i da sarađuju, da rade timski, da bi život bio mnogo lepši i kvalitetniji.